Kanal Eksplozija vam prikazuje. Sandra Rešić obratila se Aleksandrinim fanovima i rekla: "Žao mi je što vaša miljenica onu stvar nije uspela da zadrži u gaćama." Evo šta je još rekla. Za drugari Aleksandra Nikolić i Filip Car ponovo su danas zaljuljali takozvanu Jorgan planinu, te se tim povodom oglasila i pevačica Sandra Rešić. Sandra se danima unazad nalazi na meti prozivki jer je navodno ruku pod ruku sa Markom Đedovićem nagovorila Filipa Cara da osvoji Aleksandru. Povodom tračeva, natpisa i klipova koji kruže društvenim mrežama da sam ja, Sandra Rešić, zajedno sa Đedovićem, Dejanom ili ne znam već sa kim, nagovorila Cara da bude sa Aleksandrom, imam da kažem i po prvi put demantujem takve budalaštine. Prvo, moj jedini razgovor, i to jedan sa Filipom, bio je da mi konačno ispriča šta se desilo sa Milicom i šta planira sa Majom kada uđe unutra. Moja sfera ni tada ni sada niti su Aleksandra, ni Dejan, ni njihova veza, ni raskid, niti me to zanima. I kao što ceo svet zna, to ne komentarišem, dodala je pevačica. A poruka takozvanim fanovima Aleksandre Nikolić, nju izuzimam kao ličnost, mogu samo da poručim sledeće. Jako mi je žao što vaša miljenica nije uspela da zadrži onu stvar u gaćama i da bude verna svom momku u koga se klela do juče. Sa kim će nadalje biti ona, Car ili bilo ko od njih, niti me zanima, niti će me zanimati. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.